Hokej je nacionalni sport u Kanadi i kada priča o njemu, u očima Joea Mandrusijaka, od skora našeg sugrađana, pojavi se iskra. Kaže da je hokej u njegovoj zemlji organizovan slično fudbalu u Srbiji, ima da financije ne mogu da se porede, ljubav i strast svakako mogu. U ledenoj dvorani na Spensu Mandrusijak trenira decu, sa njima se lako sporazumeva na engleskom, ali je svakako počeo da uči srpski. Neki od njegovih prethodnika našli su ljubav u Novom Sadu, a Joe kaže da je teško te stvari planirati, ali da su devojke u Srbiji izuzetno lepe. Devojke su ovde uvek lepo sređene, bilo da je 8 ujutru i da idu na doručak ili da se spremaju za večernji izlazak, što je dosta drugačije nego kod kuće u Kanadi. Organizacija preko koje je došao nosi naziv Hokej bez granica. Ima da su roditelji prvo mislili da dolazi u Sibir, a ne u Srbiju, vrlo brzo su shvatili da je sin na bezbednom i da je došao u urbanu sredinu gde neće oskudevati ni u čemu. Na pola sam svog planiranog boravka u Novom Sadu, a negde početkom aprila odlazim nazad. Nadam se da ću nešto poneti odavde, ali i da će nešto ostati iza mene. Treneri i stilovi su malo drugačiji i to je u redu. Želim da prenesem neke stvari koje znam i da pokažem kako mi to radimo. I voleo bih da i deca i treneri uče od mene, ali i ja od njih. Deca iz hokejaškog kluba NS Stars gotovo svake godine imaju priliku da ih treniraju ljudi iz različitih delova sveta. Ovaj put je uz njih Kanađanin Joe Mandrusijak. I mada to izgleda nemoguće, upravo je zbog njegovog prisustva i harizme našim omladincima hokejaški pak postao mnogo draži od fudbalske ili košarkaške lopte.